imamo dokaz da najveće ljubavi ne mogu da se zamisle bez muzike, romantike i bez plesa. U sličnoj atmosferi, to ste već čuli kod nas u programu, rodila se ljubav između učitelja plesa i njegove učenice. Ostalo je sve istorija. Umeđu vremenu su se venčali, pa je onda ona ostala trudna. Ne, ili, dobro, ajde, nije baš redosled takav, ali na kraju sve je kronisano divnim brakom i zajedničkom pesmom i sve to zvuči onako kao na filmu. Danijela Karić i Ivan Mileusnić ovoga jutra, naši gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas. Sad, otkud ti u ovim vodama? Pa, mislim, to je mali eksperiment zapravo. Danijela i ja se zaista bavimo muzikom, ona na svoj način od djetinjstva, ja na svoj način i onda nekako, ajde da kažem, oboje smo umetničke duše i eto, to je bio mali eksperiment njene strane. Dobro, ali mora nekome prvom da padne na pamet. Pa, njoj. Pa meni je stvarno, ja kažem, njega često zezam i kažem ti si promašio profesiju, definitivno, on peva po ceo dan svaki dan. I onda se me rekao... A kako peva? Pevam i ja po ceo dan svaki dan, pa nisam za snimanje pesme. Definitivno, baš kad je bila polemika oko snimanja, on je meni rekao, joj, pa da li ja ovo mogu? Ja sam rekao, ja ti nikad ne bih rekla nešto da radiš što ne smatram da je dobro, tako da ja sam baš onako ponosna na njega stvarno, s obzirom da nije pevač i da je prvi put to uradio, ja sam prezadovoljna. A sad ti reci, vrati, komplimenti, ja sam veoma ponosna na tebe kako si ti savladala sve tehnike, igranja. Ja nisam sve da naučim u početku da ne dosadim brzo, tako da sam nešto odložio sad to. Dugo je, jel da? Sve na kašičicu. Javno da znate, da. Ljuta jer smo te časove plesa smanjili, ja čak nisam ni dao da nastavi s plesom sad kad je ostalo u drugom stanju, onda me je doktor koji vodi njenu trudnoću, Zečević, rekao to nije dobro, ona treba da ide na ples. Ti kao ne sve što da radiš, to je najpoželjnije za trudnice. I onda se rekao, otvaram kurs za trudnice. Onda se rekao, ne otvaram, znam dođe neki muž, nešto ženi nije bilo okej, rekao, nema. Ali, u stvari, znaš šta, nekako se očekivao moment kada ćeš ti da javno i uzvratiš svom suprugu na onom duetu koji ti je poklonio za rođendan. Pričali smo ovde kod nas u programu. Ta pesma je super prošla, jel da? Jeste, da, jeste stvarno sa Elenom Ristiskom super je prošlo to, da, to je bio njegov poklon meni. I onda baš kad smo išli da to snimamo, promovišemo, bili smo sa Aleksandrom Milutinović i mi pevamo svo troje u kolima i ja kažem, znaš šta, ako ti nešto pada na pamet za nas dvoje ovako i to je stvarno bilo tako spontano i ona koja se javlja posle 2 dana i kaže imam pesmu za vas, ja kao molim. I on se oduševio i stvarno je, legla mu je super, tako da je sve Dobro, ali kakva je pesma koja je baš za vas dvoje? Pa evo ta, Vole ti tebe. Mislim, iako je onako malo tužnikava, da kažem. Ali Sara kaže da nije. Ali ona, da, Sara Rama tvrdi da nije. Ljubavi, to je dvoje koji su se sreli opet. Ali je lepa, onako, mislim, baš smo to onako otpevali, što se kaže, s emocijama jedno drugom, tako da to baš onako za nas. Ajde da čujemo, može? Ajde. Ali voliti tebe ne opisi. I jedno i drugo, vidiš kako živaju u sopstvenoj muzici. Pa je. Ne, čak su rekli da je trebalo to da bude prvi ples na venčanju, da smo odlučili ne, neko koja je imala druga pesma koja nas povezuje, All of me loves all of you, i ovo je ostalo onako da bude neki drugi pečat. Ali živite neku ljubav, znaš, mnogi će reći, oni malo ljubomorniji će reći, ma dobro, ovo je sad sve kao na filmu, čas plesa, pa onda ljubav, pa pesma, pa muzika, pa dete, dakle sve zvuči idealno. Jeste svesni toga? Pa svesni smo i... I šta kažeš ti? Znaš šta kažem? Ja samo kažem da je iskreno i da nema laži, nema prevere. Znači, malo je glupo i da kažeš savršeno kao savršenstvo ne postoji, ali u našem slučaju to tako i deluje. Pa savršenstvo za tebe? Pa za mene da i za njega, zato što, kažem, mi smo onako jako iskreni jedni prema drugom i sve radimo onako kako osjećamo. Znači, sve u momentu kako bude i to je to. Tako da mislim da je zato takav ishod. A ti si samo sebi zakomplikovao život sad?
da. Pa zato što imaš sada i, osim svih porodičnih obaveza, imaš i ples, a na ples i muziku. Dobro, vidjet ćemo gde ćemo da... Iskreno, bio sam onako uplašen kako će da ljudi reaguju na to, stvarno su super komentari, ali par dana pre nego što smo pustili spot, ja sam dvomio se, rekao Daniela, možda da ona otpeva s nekim drugim, to ipak su dobri autori iza toga, sigurno će da bude odlična pesma, nema sumnje u to. I onda sam gledao, pošto pratim svetsku scenu, postoji jedan čovjek, dečko mojih godina u Americi, koji vodi najpopularniji plesni show, World of Dance, to je Derek Hough sa Jennifer Lopez i sa Neom. On je počeo sada da puni hale u Americi, peva, igra i plus plesač. I to je to. I on se rekao, ako može on, što ne bi mogu ja. On nikad nije pevao ranije. Ali ako može on da peva uživo, možeš i ti. Mogu. Mnogo vam hvala. Nego kad će beba? Beba stiže početkom septembra. Super. Pa uskoro, da. Uskoro još malo. Super izgledaš. Hvala. Da. Da vidimo se posle. Vidimo se, da, tamo od oktobra. Hvala. Hvala mnogo. Evo, izvoli, Sena, pazi samo na ove naše stepenike, razne. Ali da li si im video ti jakne? Ma molim vas, okrenite leđa. To. Da se zna. I Habi. Habi Bubi. Evo ga. Voleti tebe, srce na srce, dlan na dlan, sve na svoje dođe, ko ti ja baš taj dan. Voleti tebe, neopisivo, se pamtim neizbrisivo. O, bila si sve što volim i ne puštam, tvoj mi pogled stoji kao urezan. Nasloni se tu na moju tugu iz početka, pozovi se na sve što je dobro bilo nekad. Nazovi to kako želiš, sve je to za ljude, od istine do zablude. Od istine. Stojiš na uglu, oktobar, kiša, dobar dan, osmehom kažeš, ista adresa, ključ i stan. Voleti tebe, neopisivo, sad pamtim neizbrisivo. Nasloni se tu na moju tugu iz početka, pozovi se na sve što je dobro bilo nekad. Nazovi to kako želiš, sve je to za ljude, od istine do zablude. Što želim, sve što ne puštam, tvoj mi osmeh stoji kao urezan. Nasloni se tu na moju tugu iz početka, pozovi se na sve što je dobro bilo nekad. Nazovi to kako želiš, sve je to za ljude, od istine do zablude. Od istine. Voleti tebe, srce na srce, dlan na dlan. Pa mnogo vam hvala. Hvala. I srećno.